Ćao, ja sam Jelena, dobrodošli na moj YouTube kanal i u još jedan novi video i moj i vaš omiljeni, kao što vidite po naslovu DM haul, kutija je ispred mene, pokušat ću da je podignem, nadam se da ništa neće isplasti. Dakle, opet sam naručila ono, mesečnu količinu proizvoda, ima tu nekih zanimljivih stvari, tako da nadam se da ćete ostati sa mnom do kraja videa. Što se mene tiče, jesen počinje. Danas je 31. avgust, ali gledajući moj ruž, ne znam, ja sam je stigla. Šalu na stranu, koristila sam Aura onu Revolution olovku, mislim da je 13 ili 14 nijansa. Napisat ću vam ovde. I koristila sam The Balm, onaj tečni mat karmin u nijansi Committed. Ispalo je to nešto malo tamnije nego što sam ja zamislila, ali mi se, mislim, sviđa. Mislim da mi se sviđa. Na momente se kao gledam i nisam sigurna, ali sviđa mi se, reći ćemo tako. Uglavnom, da ne dužim, verujem da vas zanima što sam to sve ovoga puta kupila. Sad ćemo zaroniti u same proizvode. Prije toga samo da kažem da mi je ovoga puta poručbina kasnila nekoliko dana. Ne znam zašto, da li su oni imali više poručbina, nisu očekivali, nisu uspjeli da isprate sve. Uglavnom, ne znam, mislim, isporuka jeste od 2 do 5 radnih dana, možda sam čekala čak i 5. Nisam 100% sigurna, ali ne mogu reći da sam čekala nešto pretjerano dugo. Ipak oni su u znak izvinjenja meni poklonili kupon od 15% na cijelu sljedeću kupovinu, što se jako radujem da iskoristim, zato što znate da DM već duže vrijeme nema klasične akcije popuste, nego samo onu njihovu aktivaciju super povoljno, uvek povoljno. Tako da super će mi doći taj popust. Na ovu poručbinu sam imala 10% na sve, čini mi se. Tako da ne znam za sve tačne cijene, ali svakako sve ovo možete pronaći na njihovoj aplikaciji. Samo ukucate u pretragu i izaći će vam. Za ono što znam ću vam otprilike reći i to je otprilike to. Ono što su poslali kao poklon jesu ove neke nalepnice, koje su onako baš zanimljive i mislim da mogu koristiti za planer. Legla plata, pravac DM. Koliko trošim, više mi ne daju da uđem u DM. Dođem po jedan, kupim 10 proizvoda. Moja lista želje je neograničena. Kada kupujem, ne znam za granice i tako dalje. Uglavnom, simpatično, tako da poslužit će svakako. Ja ću možda ipak da sklonim kosu nazad, pošto mi je već ovdje pretoplo. Kao što rekao, 31. avgust, vrućine ne popuštaju. Ja jedva čekam da malo popuste, da mogu da nosim neki duks, da mogu da nosim farmerke, trenerke. Baš mi to nekako fali, uvek je tako na prelazu sezona. Uglavnom, hajde da krenemo od ovoga što sam danas razmišljala da nanesem na usne. Međutim, možda ću ipak da snimim poseban video, neki ili shorts ili reels, da pokušam da vidim da li ima uopšte smisla da to radim. Uglavnom, radi se o Essence setu, The Nude Lip Set, Romantic piše. I ovaj set se sastoji od 3 proizvoda. Čini mi se da je cena bila 720 dinara ili je to bila cena sa popustom, ja sad nisam sigurna. U svakom slučaju, kao što rekao, za sve što vas zanima možete proguglati. Unutra su proizvodi bili uvijeni u onaj kao papir, ali to sam izvadila da ne bih sad ovdje šuškala. Pre svega tu je olovka za usne, Soft and Precise, u nijansi 301 Romantic, kao što reče i na puti Romantic. Zatim tu je hidrirajući nude ruž u nijansi, da li je isto Romantic, sad ćemo da vidimo gdje to piše. 301, Romantic jeste. E sad ja to kad sam otvorila juče i pokušala da odvrnem, karmin nije izlazio i pomislila sam da je mehanizam pokvaren, međutim, posle malo više, dakle, odvrtanja je uspeo da izađe, ne znam da li će opet biti problema ili je to to, možda je samo trebalo malo da se razmrda, nadam se da neće ostati ovako zauvek unutra, jer onda ne znam zaista kako bih ga iskoristila da ga ne uništim. Sviđaju mi se nijanse, bojim se samo da će olovka biti presvetla, ali to ću vam javiti naknadno. I treći proizvod je nešto što sam ja rekla da inače ne volim, ali ok, probat ću, zato što je u ovom setu. What the Fake Plumping Lip Filler, odnosno sjaj za usne u nijansi 01 Oh My Plump. Dakle, evo kako izgleda. To je ona klasična clear nijansa, odnosno ta kao bezbojna. Samo ima u sebi, dakle, sjaj, odnosno šljokice.
probat ću sva tri proizvoda, kao što rekao, pomislila sam, neko od vas mi je nedavno na jednom videu napisao zašto ne otvorim TikTok da bi to moglo da bude super, međutim mene TikTok apsolutno ne zanima. Ja ne znam zašto, možda bi me zanimao kad bi ja sad krenula da scrollujem i da listam i da gledam, međutim ja stvarno nemam vremena za to pre svega, pored dvoje dece, ne mogu da postignem ni sve ovo. Ali, kažem, nikad me nije privlačio. Kada se pojavio u nekom momentu, sam ja napravila profil i instalirala aplikaciju, međutim, obrisala sam, nije mi se to nešto učinilo zanimljivim. Reels ponekad gledam, ponekad ne. Pomislila sam da bi ovo mogli da budu dobri proizvodi, da recimo isprobam u nekom kratkom videu i da vam kažem svoje prve utiske ili možda celu recenziju, vidjet ćemo već. Pišite mi šta mislite o tome, da li gledate kratke forme ili i dalje volite ovaj dobri stari YouTube u kojem videi traju po 20 i više minuta. Ja prosto više volim to. I to slabije gledam u poslednje vrijeme jer, kažem, ne stižem, ali opet više volim kad imam vremena uveče da pogledam jedan duži YouTube video nego da ja sad scrollujem i listam po TikToku. Nemam pojma. Uglavnom, kažem, da ne dužim, pomislila sam da bi to moglo da bude ideja za video. Ja sam na taj komentar odgovorila da mi nešto ne odgovara ta kraća forma, da više volim ovo duže i da se ne pronalazim u tome. Ja sam par puta pokušala nešto da snimim, međutim nisam bila zadovoljna i to nikad nisam objavila. Ali ajde, vidjet ćemo. Možda da probam čisto da vidim da li ima smisla. Ne znam, pišite mi što vi mislite. Uglavnom, sugestije uzimamo u obzir svakako. Drugi set koji je sličan ovome je Catrice Favorites More Than Glow Face Set i to gold varijanta. Ovdje imamo također tri proizvoda, međutim ovdje se nalaze All Over Glow Tint, odnosno tečni highlighter, zatim klasičan highlighter u kamenu i bronzer. Evo da vidite. Ovo je dakle taj tečni proizvod. On me nekako najmanje privlači, ali ću probati svakako. Piše da je i za usne, i za oči, i za obraze, tako da probat ćemo. Zatim ovaj klasičan highlighter 010 Ultimate Platinum Glaze. Ovo toliko lijepo izgleda, ne mogu da vam opišem, ne znam da li vidite. Pokušavam malo sklonim u cvetla, da li vidite ovaj radi, ovo prelepo. I možda proizvod koji me najviše zanima od ova tri jeste Sun Lover Glow Bronzing Powder. Evo da vidite, samo da ga otvorim. Ovako izgleda. Podsjeća me malkice na onaj Looms bronzer koji ja volim i koristim, pogotovo leti, u posljednje vrijeme ga zaista svaki put kad se šminkam koristim. Tako da javit ću vam, ne čini mi se da ima šljokice u sebi, makar ovako na prvu, više mi to deluje kao neka vrsta sjaja nekog, ali ne vidim sad da kažem krupne šljokice, vidjet ćemo. U svakom slučaju, jedva čekam ovo da probam, to opet može biti ideja za video. Ne sjećam se koja je tačna cijena ovog seta, ali kao što rekao, sve možete pronaći na aplikaciji i sajtu, da ja sad ne brljam. Uglavnom, ova dva seta su mi baš onako zapala za oko i mislila sam da poručim jedan od njih, međutim, jedan i drugi su bili povoljni i htjela sam da kupim sebi nešto novo od šminke, a Essence i Catrice su zaista povoljni brendovi, pa rekao, ajde, koga šiša, zaslužila sam ja sve svoje. Tako kupovine pravdam, time zaslužila sam, zaradila sam i tako dalje. Uglavnom, ne znam šta ćemo dalje, ovdje je sad sve razbacano pošto je gospođa Marija vršljala po ovom paketu, tako da opet kao i uvek neću ići nekim posebnim redom. Evo jedan dečiji proizvod Kosili, ovo je ponovljena kupovina, ovo je i šampon i kupka, dakle 2 u 1, 400 ml, ovo znam da je koštalo nešto manje od 400 dinara, mislim da može da se pronađe jeftinije na drugim mestima, međutim bio nam je potreban novi proizvod ovog tipa, pa reko ajde poručit ću kad već uzimam, a nisam išla ovako u neke druge radnje. Uglavnom, obožavam miris Kosilija, ovo je nešto apsolutno predivno. Već mi je vruće, inače sam se zatvorila i klima ne dopire do mene, ovaj ring light gre kao blesav. Naručila sam i Mariji ovu penu za umivanje i ruke. Sad ima neku drugu, isto je ovako nešto pakovanje, ali je drugačija, sad ne znam da vam kažem tačno. Ovdje ne piše apsolutno ništa. Aha, evo ga na srpsko. Gdje je ona nalepnica? Pa ne piše ništa posebno. Dečja pena za lice i ruke, to je to. Uglavnom, ona ima svoju, zato što je onaj dozer za tečni sapun koji imamo u kupatilu keramički, onda ne bi baš da se igram da slomi, da se povredi ili šta god, tako da ima svoja i tako je zanimljivije i tako se navikava da se umiva i pere ruke svakako.
Zatim morala sam, apsolutno, da naručim ovo. Ovo je pucketava kupka. Boji vodu u tirkiznu boju i pucketa. Verovatno će da odlepi kada ovo budemo koristili. Par puta sam je već kupovala tako neke zezalice. Možda ima ovde još nešto tog tipa, ali sad trenutno ne vidim. Jo, koliko mi je toplo, Bože, hoće li stići malo lepše vrijeme u smislu malo niže temperature. Ovo leto je zaista izdrživo. Imam dve jednokratne maske za kosu. Bilo mi je potrebno nešto novo za kosu. Hoću da kupim nešto novo za kosu, neku novu kolekciju da isprobam. Međutim, apsolutno mi ništa nije bilo zanimljivo. Tako da nisam sad uzela ništa u redovnom pakovanju osim jednog šampona. Ali i to je šampon koji sam već koristila, vidjet ćete posle. Ali pošto ćemo putovati sad u septembru, pomislila sam da ne bi bilo loše da uzmem par ovih jednokratnih maskica, da ne nosim ono veliko pakovanje. Tako da sam se odlučila za ovu Balea sa mirisom kokosa i papaje, bez silikona je, hidratantno pakovanje za kosu. Evo kako izgleda, nisam probala. A drugo je Alverde i kaže šta, također hidrirajuća maska za kosu, aloe vera i hijaluron, također bez silikona, intenzivna hidratacija. Tako da ću te dve maske da ponesem, da iskoristim, pa ću vam javiti utiske vjerovatno na Instagramu, na storiju, vidjet ćemo. Zatim, prvi put u životu sam naručila ovako nešto, Denk Meat osveživač prostora. Evo kako izgleda, ovo je neki tečni, ja to uopšte nisam skapirala dok nije stiglo. Peach and raspberry, odnosno breskva i malina, protiv neprijatnih mirisa, osvežava prostoriju, ne znam što da kažem. 150 ml ima, 200 i neki dinar, rekao da probam, da vidim da li će nešto da radi. Inače, nisam fan tih osveživača, moram, zgodno sam se, nisam neki pretjerani fan tih osveživača za prostorije, pogotovo ne kada imam sad i malu decu, ali sam ovo kupila ovdje za ovaj studio, pa ćemo vidjeti da li ima smisla, da li će mirisati ili ništa od toga, vidjet ćemo. E da, evo ga ovaj dečji proizvod, ovo je ponovljena kupovina. Ovo kad smo Mariji pokazali, odlepila je, bukvalno je više od pola iskoristila za jedno kupanje, mada nije potrebna tolika količina proizvoda. Ovo je sapun plastelin, odnosno plastelin za kupanje. Uzmete komadić ili ubacite ovo cijelo i pustite vodu. Kakva pena nastaje, ludilo. Miriše na zelenu jabuku. Unutra se dobije neka tetovaža, ali nismo to stavljali još. Joj, trnule su mi noge, gotovo, kad sedim na podu. Uglavnom, možete i da otkinete dakle komadić pa da ubacite koliko želite, a možete, kažem, i da napravite penu pa da izvadite, osušite i vratite u pakovanje. Ovo košta nekih 300 dinara i deci jako zanimljivo, tako da eto. Kažem, preporuka ako imate sitnu decu, ako vole da se kupaju, da im bude zanimljivije. Zatim, ono što sam rekla da sam kupila šampon, uzela sam opet posle dužeg vremena, zaista je prošlo dosta vremena od kako sam posljednji put ovo koristila, njihov šampon za dubinsko pranje, dakle ovaj Balea. Dubinsko čišćenje svih tipova kose sa mentolom, 250 ml. Drugačije je sad pakovanje, ne znam da li su mu mijenjali formulu, to ću vidjeti kad budem koristila. Ono što se sećam jeste da je hladio kosu i ja sam potrošila... Istina, ok, izvinjavam se. Potrošila sam dosta ovih šampona. Zatim uzela sam Dragomiru ovaj Straight Game Shower Gel. Sad sam za malo se udarim po licu, šta mi se dešava, zašto ne mogu da snimim video. Dakle, 250 ml. Ja sam ovo njemu već jednom kupila, ako nisam promašila. Sad nadam se da je to taj. Samo da skinem ovaj selotep. Mislim da je to taj fenomenalno mirisao. Znači, on je mirisao satima i cao stan je mirisao. Posle tuširanja jeste, to je taj prelepo, prelepo. Dakle, evo, kupujete momcima, muževima, ovo super miriše i kažem miriše baš dugo. Uzela sam manje pakovanja, mislim, kupujemo redovno razne, pa eto, bit ćemo dosta. Zatim, ok, šta je ovo? Aha, zahvalnica. Hvala što birate DM drugeriju. I to su poslali, to nisam vidjela do sada. Zatim, nešto što sam isto kupila da bismo imali za putovanje, jeste ovaj Denk Meat, kako to zovu, sredstvo za veš i fleke u tubi.
Ovo je, kažu, idealno za putovanja, uklanja fleke i neprijatne mirise, idealno za ručno pranje veša. Ja sam zapravo zbog toga kupila, zato što mi idemo na 7 dana sa dvoje male dece. Tu će biti prljavog veša koliko hoćete i koliko nećete. Ja ne znam kako će to sve izgledati, ali u svakom slučaju poneću ovo. Ovdje ima 200 ml, pa sam čak razmišljala i da proguglam opciju da odnesemo negdje da nam se opere veš, ako bude bilo potrebe, naravno. Ne znam, vidjet ćemo da li će biti, ali mala deca se toliko prljaju, ja ne znam koliko stvari treba da im ponesem. S Marijom smo već putovali, ali smo tad imali opciju da nam operu veš, pošto smo bili u privatnom smeštaju. Sad, ne znam, nemam ideju. Uglavnom, ako imate svoje iskustva, pišite. Planiram, evo, da ponesem ovo i poneću možda malo i onog redovnog praškastog deterdženta, čisto da imam. Ne znam, zaista, zaista ne znam kako će to sve izgledati. Zatim naručila sam ovu Balea Men Ultra Sensitive penu, odnosno ne, ovo je gel za brijanje, gel koji se pretvara u penu, kako god. Ovde ima 200 ml. Htela sam da kupim ženski, onda sam shvatila da treba i mužu da kupim, pa rekao kupit ću ovo pa ćemo koristiti zajedno. Mislim, realno je da su ove muške jeftinije. Ostale su još dve stvari i hrana onda. Pre svega, ovo pakovanje od tri pakovanja, tri puta po 50 ovih kao papirića, odnosno vlažnog toalet papira. Ovo uvek volim da imam, super će nam opet, kažem, poslužiti i za putovanje. I opet na temu putovanja, ovaj sprej za dezinfekciju ruku. Antimikrobno delovanje, dezinficijens za opštu i profesionalnu upotrebu koristi se bez razblaženja za dezinfekciju zdrave kože, ruku i u domaćinstvima, javnim i industrijskim objektima, bla bla bla, suzbija bakterije i gljivice. Dakle, poslužit će svakako. Imam već jedno ili dva ona mala onako onim tubicama, ali rekao da uzmem, bolje da se ima tako nešto. Ipak idemo, opet kažem, s dvoje male dece. E sad, ima još nešto pre hrane, sad vidim. Ovo što uvek uzimam, Denk Meat Nature sredstvo za otklanjanje kamenca. Ovo koristim za ketler. To sam vam više puta pokazivala, nekih, ne znam, 80-90 dinara košta. Zatim, sebi sam uzela ove Candid No Guilt čokolade. Ove, u stvari obe su sa stevijom i obe imaju 84% kakao. Obe sam već jela i volim da ih jedem. Naravno, ovo nije kao Milka. U stvari, ne mogu da kažem Milka, mi nije više lepa. Ja najviše volim one najlepše želje mlečnu. E, to mi je porok, valjda. Ove, uglavnom, jedna je sa Blackberry je kupina. I druga je Mix Nuts, odnosno orašasti plodovi. Ovde ima po 80 grama. Prilično su male, prilično su skupe kad pogledate, ja mislim oko nekih 300 dinara otprilike da košta jedna, ali su bez šećera, zdravije varijante, pa eto, jedem i ovo i ono, ali volim da imam izbor i volim da kupim i ovako neke zdravije varijante, pa da kombinujem malo ovako, malo onako. Baby Love, dve ove voćne užine, htela sam da naručim više, naručila sam zapravo četiri, dve smo već odneli u čurug da ima i tamo, pošto je Marija sad opet otišla kod babi i dede na ovaj vikend pred vrtić. Imamo banana, ananas u jabuci sa kokosovim mlekom. Imamo kiwi i banana u krušici. Voli ove 109 dinara, mislim da su, tako da to uvek uzimam. Nešto što nisam do sad uzimala jeste ova Sportness proteinska čokoladica. Jednu sam već pojela ono kao crnu, odnosno nije crna, mislim da nije bila crna čokolada, ali nije bela, nego je ona redovna, mlečna, otko znam, ni ne sjećam se. Energetska štanglica sa ukusom krispi bele čokolade prelivena belom čokoladom. Ja sam inače slaba na belu čokoladu, pa rekao da probam. Ta druga što je bila sa kikirikijem i karamelom. Čini mi se unutra je bila super, verujem da će i ova biti dobra, što ne bi. Ono što takođe često uzimam jeste ovaj, kako se zove, pire? Pire od paradajza. Ovo je 100% paradajz i ovo dodajem u špagete bolognese, u razna kuvanja kad nešto kuvam. Dakle, u kojeg od kuvanja dodajete, na primjer, paradajz sok, možete da dodate i ovo. Lepog je ukusa, zaista, ako mene pitate, preporuka. A opet je i zdravija varijanta. Kažem, baš nedavno sam pravila ćufte u sosu.
I drago mi je da sam poslala u prodavnicu i napisala mu da kupi sok od paradajza, onaj u tetrapaku, da li tomatino, tomatelo, sve jedno, jer kao isti su mi manje više. I onda sam okrenula i pogledala kad je došao, kupio onu varijantu sa bosiljkom, sad ne sećam se koji je brend tačno bio od ovih spomenutih. I onda kad sam videla da imaju, ok, ajde imaju šećer, to razumem, da bi se malo ubila ta kiselina od paradajza, to mi je kao jasno. I kao nije to ne znam koja količina šećera, ok, ali zašto i tamo pojačivači ukusa? Dokle? Znači, stvarno ne znam. Uglavnom, nismo ni svesni šta sve unosimo u svoj organizam dok malo ne obratimo više pažnju, dok malo ne okrenemo sve i ne pogledamo šta je unutra. Tako da sam se baš iznervirala taj dan, tako da to više neću kupovati sigurno, kao što ne kupujem više ni ovu običnu vegetu. To jest imam je u kući, ali je jako redko koristim onu zdraviju varijantu. Mislim, stvarno, pogotovo te neke stvari koje koristimo ono svakodnevno, mislim da treba da zamenimo ipak malo zdravijim varijantama. Ja sam uvek za balans i nisam za to da se bilo šta izbaci potpuno ili kao ne sme da se jede, ne sme da se konzumira, treba imati zdrav odnos prema svemu tome, ali ako možete da birate zdravije, zašto ne biste bar ponekad. Dobro, rant gotov. Ekspandirani amarant. Ovo sam takođe kupila zbog putovanja jer će mi biti malkica možda nezgodno za ognjena. Šta će jesti kad odemo tamo. Marija već uveliko jede sve što i mi, tako da to mi je u redu, ali za njega ću pak morati malo da se više potrudim. Tako da sam kupila ovo da imamo varijante da mešamo sa voćnim kašama, recimo. Piše da se može koristiti kao dodatak jogurtu, musliju, ali kao sastojak slatkih jela ili peciva. Ovaj ekspandirani se bukvalno samo doda i odmah se konzumira, dakle ne treba da se kuva i slično. Ja imam u kući i ovaj klasičan amarant, ali njega treba i potopiti i onda kuvati i tako dalje, a to mi na putovanju neće biti opcija, tako da sam pomislila da bi ovo moglo da bude dobro. I kupila sam još tri ovako kaše koje ćemo isto poneti, mada ova jedna se greje i to će mi opet biti nezgodno, morat ću da zamolim tamo da vidim da li mogu da mi ugreju ili ne znam ja. Ovo je miks povrća Nutrino i uzela sam ove dve DM Bio. Ovo je banana, jabuka i proso, a ovo je nešto kaša sa voćem i žitaricama. Pa sad tu ima više stvari, moram i da vidim, morat ću, ako ovo budem nosila sve to i da mu uvedem prije toga, vidjet ću. Uglavnom, to sam uzela, pa uzet ću još neke, naravno, umeđu vremenu, pa ću vidjeti šta ću mu tamo spremati za jelo. Ne može baš svaki dan i da mi jede voće, nemam pojma. Snaći ćemo se u svakom slučaju. Hvala vam na gledanju ovog videa, ja se iskreno nadam da ste uživali. Pišite mi ispod ako ste probali neke od ovih proizvoda i odgovorite mi na sva ova pitanja koja sam vam postavljala tokom videa. Dakle, čekam vas u komentarima. Idem da vidim da li se Ogi probudio, sad je trenutno Dragomir tamo s njim, ako nije da uspem da vam snimim još nešto, ako ne uspem onda ću videti kasnije kada opet bude spavao. I to je to. Uživam u svojoj terapiji kad snimam, kad se šminkam, to mi je baš terapija onako zapravo. A i sad već dugo nisam objavila video. Trebalo bi pre ovog da gledate onaj miks video gde ima i Emtiza i priča o kolagenu koju nikako da objavim i još nešto. Međutim, falio mi je deo koji je trebalo još da dosnimim da bih završila taj video, a nije mi se dalo. Tako da se nadam da ću uspjeti to danas i sutra da uradim. Opet naravno dok Marija nije tu, lakše mi je, jer bi ona sad ovde htjela sve da vidi, da pipne i tako dalje. Uglavnom, još jednom hvala vam na gledanju i vidimo se u sledećem videu. Do tada se svakako družimo na Instagramu, zapratite me, Jelena V. Milovanović. Ćao!